ti nova godina, budi nam zdrav pre svega, bori se kao što si se uvek borio, a znamo da si veliki borac, velika Sparta, čestitamo novu godinu tebi i tvojim pavovcima, produkciji, za drugarima, želimo vam sve najlepše, budite svi uporni i istrajni, nemojte posustajati, ljubimo vas sve redom, naravno najviše našeg Čorbinja. Mamče, hoće da kaže da ti čestitam ovu godinu prvo, da si mami živ i zdrav i mami mnogo, mnogo nedostaje praznik za stomak što si mami priređivao sine dok si bio tu. Ljubite mamče tvoje. Ljubim vam. Pozdrav svima. Ljubi brat. Damčko. Tebra, prejak si, nastavi da šuriš, nastavi tako, idemo do pobede, veliki pozdrav za pub. Nedostaješ nam puno i jedva čekamo da izađeš, ali ti isto tako želimo da odeš i do finala. Znači, pozdravljaju te puno Maša i Tara i svi te puno pozdravljaju. No, to pe pitaju za tebe. Znači, ljubite brate, izburaj tamo muški do kraja, pa te burazer čeka kad izađeš. Ljubimo te puno. Ćao, čao. Čorbice moji, Tebra, najjači si, ti to znaš, to si pokazao. Volite brat puno, vidimo se brate, slavimo brate pobedu. Ćao bico, ćao učitelju stari, kidaj kao što si kidao uvek. Pobedit ćeš, znamo to i čekamo te brate da proslavimo pobedu i da snimamo hitove. Ljubite brat, budi mi samo jak brate, izdrži psihički sve to. I kad izađeš da napucamo neke nove stvari, da grmi. Ljubite brat, držim se. Ćao bico. Ćao bice, i ja na kraju. Srećna ti nova godina, srećni praznici, srećan Božić, volje ti sestra najviše na svetu, s tobom smo do pobede. CZ te isto pozdravlja i voli, on ti nije zapred kamera, on ti kaže zvezde najbolje. Ljubim ti, Ivan. Evo sam!